Šta prvo uradiš kada otvoriš oči? Kada otvorim oči, prvo ovako ispružim ruku i uzmem svoj mobilni telefon koji stoji sa moje desne strane kreveta, da proverim šta ima novo, ko me je zvao, da li je neko noćas mislio na mene, pisao mi. Gde bi voljela da si se jutros probudila? Pa tu gde sam se i probudila, dakle, probudila sam se u svom toplom krevetu i to je sasvim u redu. Da. S kim piješ prvu kafu? Sama sa sobom. Koji je tvoj zaštitni znak? Pa ne znam, mislim možda osmeh. U kakvom outfitu se najbolje osjećaš? Pa najbolje se osjećam u haljinama i najbolje se osjećam u nekim tako, u stvari kratkim haljinicama, letnjim. Zbog čega si dobila nadimak Ženski Valter? To je jedna šaljiva priča gde ja kada sam bila na fakultetu igrala sam u skoro svim, ali baš onako svim studentskim filmovima koji su se tada snimali na našoj akademiji. Onda je jedan moj kolega sa režije rekao: "Evo Bože Iva, ti si Bata Živojinović naše akademije, koliko si studentskih filmova snimila." I onda je posle neko u nekom intervjuu to preoblikovao u Ženski Valter. A da si muško na jedan dan, šta bi uradila? Joj, sad ste me baš zatekli, ne znam šta bi radila da sam muško na jedan dan. Šta kriješ kao zmije noge? Nisam baš neka preterano otvorena osoba. Da, nisam preterana osoba. Retko kad se poveravam ljudima, tako da može se reći da ja svašta krijem kao zvije noge. Da li bi se slikala za Playboy? Pa, kada bi to bile neke baš onako dobre fotografije, ozbiljne, umetničke, poput starih filmskih diva, onda da. Šifra Despot je počela da se prikazuje. Kako misliš da su ljudi reagovali na tvoju ulogu? Pa, ono što sam do sada čula, uloga im se dosta dopada. Ja igram jednu onako opasnu folirantkinju koja stalno menja poslove i koja u svemu vidi način za neki novi biznis. Da li ćeš da nastaviš da pišeš? Napisala sam 3 knjige, za sada 4. ne pišem, međutim, ukoliko me nešto baš zaintrigira, onda ću napisati i 4. Kako izgleda voleti u Beogradu? Uvek uzbudljivo i uvek najlepše na svetu, zato što ja mislim da nigde nije tako lepo voleti kao voleti u Beogradu. Ja sam se uvek u Beogradu samo i zaljubljivala. Kako reaguješ na pitanje kada ćeš da se udaš? Ja mislim da ne smije da mi postavljaju to pitanje. Izgovor kada kasniš? Ja ne kasnim nikad. Evo i sad sam došla ranije, pola sata ranije sam došla kod vas. Da je sutra smak sveta, šta bi uradila danas? Da je sutra smak sveta, pa danas bi se dobro najela, ne bi držala dijetu. Na koju osobinu padaš? Padam na odanost, padam na ono kada neko zna šta je tebi potrebno, vi ne morate ni da kažete šta vam je potrebno, taj neko vam već to učini, oseti šta vam treba. Da li čitaš horoskop? Pa čitam horoskop, da, pročitam. Kakvu fotografiju ne bi objavila na Instagramu? Ja mnoge ne objavim na Instagramu, pa ne bi neku, šta ja znam, ne bi neku umornu fotografiju. Neki mediji su pisali da nisi propustila ni jedan javni događaj. Da li te to pogađa? Pa ne pogađa me zato što ti mediji koji o tome pišu, oni služe tome da o tome pišu. Pesma koju naručuješ za svoju dušu? Poslednje vreme volim onu "Ja bez tebe ne mogu da živim", da. Da li bi još nešto menjala na sebi? Pa ne bi ništa, stvarno, ne bi, nisam o tome razmišljala. Sad ne znam, možda jednog dana u životu kada prođe mnogo godina pa nešto poželim, ali za sada ne. Zbog čega bi se odrekla karijere? Pa prvo ne znam zašto bi mi neko tražio da se toga odričem. I za kraj, da imaš magični štapić, šta bi uradila? Čokolada bi imala 0 kalorija.